Prvo pitanje je kako si, tako da. Nervozna i malo bolesna. Na temperaturu, ali klip uvek možemo snimiti. Kako se zoveš? Zovem se Jelena Kesiji. Koliko imaš godina? 18. Najbolji look koji si izbacila? Taj najbolji prošao? Da. I iskreno meni je omiljeni. Jedan od omiljenih. U top 5 mi je. Najponosniji look? Mislim da je ovaj. Samo zato što sam iskreno taj dan bila baš neraspoložena kad sam ga radila, ali sam htjela da nateram sebe da izbacim nešto da malo budem kreativna. Nisam znala da crtam cveće. Ja sam gledala tutorial kako crta na papiru i ja sam ugledala, ucrtala sebi na lice ruže. Uspela sam da nacrtam ružu na licu. Wow, koji savjet bi dala sebi za godinu dana? Ojo, kako ja nemam ovako pitanja. Onako najiskrenije, onako baš najiskrenije. Nemoj da te toliko pogađaju tuđe mišljenja bližih ljudi i radi ono što voliš. Koji savjet bi dala sebi od prvi godinu dana? Možda onako kao da skapiraš ko su ti pravi prijatelji. Koji umetnik te najviše inspiriše? Sića. Ajme se. Stvarno? Da. Ja iskreno, jako je kliše, ali tipa jedina osoba koja se ja kao ono look up si ti. Kao umetnički, hvala ti puno. I životno. I životno? Pa zato što si uvek bio drugačiji. Ovo je stvarno jako vrijedno, ali tipa imali smo koloniju u Žedniku i dalje ima slike Sićine. Onako vidite 40 slika i ima onako 39 su salaši i prirode i cveće. I onda imate jedno onako crno, skroz crno platno i jedna sijelica razbijena. Ko ti je omiljen muzičar? Mislim, ja sam izbacio pesmu, ako hoćeš pomoći. U posljednje vrijeme jako volim da slušam Georgija. Baš onako stalno. Onako i dream. Da, dalje. Omiljen youtuber. Ne moraš reći mene. Ne moraš reći mene. KSI. Jako volim KSI-a i pratim ga jako dugo i mislim da njega pratim najduže od svih, a logično tu je i Sića. Ali žute su jako vruće! Ma samo ću ovo ovako stavim. A ovo je se zavrćeo, a? Da, ali bele možda odvrneš tako, žute su samo vruće. Rekla sam ti da su vruće! Mislim da su toliko vruće, bote! Pa zapalit će se jasno. Znam, brate, zapali se malo jasno. A jao! Nije se jako zapalio. Sam ti rekla da će se zapaliti! Dobra, ajde, najgodniji intervju ikada. Najveća stvar koja ti se desila u tvojoj karijeri? Serbian zna ko sam ja. Ljudi moji, kad sam ja njega prvi put vidjela, ja mislim da ja ne postoji srećnija osoba na svijetu od mene. Kad smo bili baš mali, tj. Ja sam bila mala, i kad smo tek počinjeli da snimamo, znaš, mi su sad bili kao nova cool grupa youtubera, bla bla bla. Kad sam išla da upoznajem sve te kao ostale youtubere, ja sam tako, oh my god! Omiljeni deo mi je to kao koliko smo ljudi upoznali. Jako onda pozdravim ove ljude. Omiljen film? Fast Furious 5 deo. Omiljena serija? Omiljena kao all time favorite serija mi je American Horror Story, ali kao comfort show i seriju koju konstantno gledam su Vampirske dnevnici. Tipa, umrla bi za svakog u seriji, sve metano, ali da, te dve. Da li osjetiš pritisak od kao stvari koje se dešavaju u životu? Da se osjećaš overwhelmed? Da, jako sada. S krajem srednje škole, upisala sam gimnaziju, ne mogu ne pumpi da radim posle ove škole ako ne upišem faks i onda sad ti stresovi jako mi je. Da li dobro handluješ pritisak? Da, handlovala sam jako dobro do posljednjih nekih mjesec dana, gdje je već postalo malo previše, jedna mi je bilo malo teže, ali da. Mislim da ga ne podnosim toliko dobro koliko mogu dobro da sakrijem što sam nervozna kad imam puno pritiska na sebi. Najbitnija stvar koju si naučila? U životu? Bukvalno radi ono što te činim srećnim. Jer ako nisi srećen u životu, ako nisi srećen, tako ti je loše u životu, brate. Ne treba da te brigaš što god ti drugi kaže kao je glupo, nije glupo. Ako je tebi drago i ako si ti srećan zbog toga, šta te boli dupe što ti neko rekao kao o, glup si što to radiš. Najluđiji fan moment, nešto sa fanom.
loš, može loš. Može loš. I bili smo na meetupu jednom i došlo je više ljudi nego što je trebalo da dođe. I bilo je malo security, a i to već postalo nenormalno. Tu su nas ljudi penjali su se po nama bukvalno. Ja znam da sam ja starta bila distraumirala bukvalno. 10.000 ljudi trči prema meni i vrišti i dere si. I neka devojčica je skočila. Ja sam imala dugačku kosu baš. I bila je vezana ovako gore u rep. I ona ovako, Jelena! Hoću sliku! I ovako me za rep uhvatila. Gužvika. Da, ovako me za kosu me uhvatila. I ovako, ja znam da meni je vrat ovako naglo otišao nazad. Bolno me vrat jedno dva dana. To mi je ovako najgore iskustvo sa fanom ikad. Osoba i snova s kojom bi volao da snimaš video. Dream. E, jako, mislim da ćeš iznenaditi s mojim odgovorom. Kodiko i Noelom. Jer mislim da bi se ismejala, da bi bilo loše, bukvalno. Novo epizodu, that's cringe, a? Zamisli. Aule. Ja bi uživala, znači... Koju državu bi željela da postiš? Kao grad, kao Dubaj bi jako volio. Baš bi jako volio Dubaj. A to je moj finalni odgovor. Definiš svoj stil u tri riječi. Šta je prvo na polici? Bukvalno. Šta misliš o YouTube sceni? Našoj? U svijetu. Kao šta se trenutno dešava na YouTubeu, šta su trendovi i to sve? Ma, iskreno sve najbolje. Ja gledam ovo što se meni sviđa. Meni brutalno. I mislim da stvarno možeš da naučiš i toliko i da se zabaviš i sve. Znači YouTube je ono... Koja je tvoja životna filozofija? Od tebe kamerom, ti njega s dva. Ja to smatram jer trebaš uvijek da braniš sebe. Ko ti je najbolji prijatelj? Milana Trbulin. Tehnologija koja je te oduševila u zadnjih godina? Ja ništa ne kapiram. To je jako strašno. Sićo mi tipa objasni i ja ništa ne kapiram. Tipa meni nije jasno kako se ovo trenutno dešava. Kako ti actually mene snimaš? Koliko je on puta meni to objasnio? Ja ne mogu to da skapiram. Ti nosiš telefon sa sobom i ti kao možeš da zoveš ljude. E, šta ćeš sljedeće da uradiš po prvi put? Sljedeći godin dana. Aha. Hoću da probušim uši. Da. Nisi ti bušno uši? Ne. Zamisli. Koja je najstrašnija stvar koju si uradila? Ili šta te plaši? Sve. Mrak. A ne znam šta ti je najstrašnija stvar, vrate. Najstrašnija stvar, moj mozak. Strašno šta ovo mi razmišljao. To je strašno. Ti znaš da ja ne mogu da idem u ulicu ako nemam slušalice u ušima. Ja sam u sebe toliko istripujem jer meni se sloši bukvalno. Znači, noć je tišina. A-a. Ajde čutim da imam kaš se uplašiti. Pa neću, zašto je svetlo. Da idem ulicom sada bez ičeg, ikakvih zvukova. Zato je najviše mrzim balkanskih mjesecika. Ono kao, aj čutimo. Aj ne, brate, znači ono... Šta te raspoloži? Muzika. Sića i Milana. Hvala. To su te tri stvari. To i to je to. Nice. I Goca. Zima ili leto? Zima. Z-I-M-A. I ja ću se tući s tobom ako kažeš leto. Jer ja imam dobre argumente zašto je zima superiornija nad letom. Slažem se. I to je činjenica. Kogod kaže da je leto, istinski smatram da laže. I sebe i druge. Da. Nema insekata. Nema širenja veša, nema dana, znači pada mrak u 3. O, možeš bolje od toga. Voliš mrak? Da. Ne, ne volim mrak, ali volim da je napolju mrak. Kad sam unutra. Voliš noć, voliš mrak, jesi ti pasti manijek? Klub je moja adresa. Kada imaš najviše samopouzdanja? Nikad. Šalim se, uvek. Ja mislim da imam previše samopouzdanja i to ste fazom vi izgradili. Vi koji gledate i pišite komentare, loše komentare. Da. Loše komentare svi pomažu. Su mi pomogli da izgradim jako dobar karakter i samopouzdanje. Jer ti kad imaš 12 godina i debela si i snimaš za YouTube, ju. Svašta to viš. Je strašno. I onda znaš sa 12 godina mislim mozgom, neko mi napisao da sam debela, što to me povredilo. Sada, i dalje sam debela, to se nije promijenilo, ali kad mi neko napiše debela si, idi plači. Okej. Okay. Ti komentari, kad ti neko nešto komentariše, kakav si ti kamburaz? Imamo gledalo. Svi ljudi su kao ono svesni sami sebe. Nemoj ih kritikovati nešto što je očigledno. Da li se osjećaš odraslo? Da. Kao da li mogu živjeti sama faza? Da li se osjećaš kao odrasla osoba?
Pa, treba da kažu zbog čega. Ovo više kao naš sledeći, on će biti u zonu. Ona je mislila da je odrasla, nije znala šta znači. Platiti račune. Da. Ne laži, znam da znaš da platiš račune. Ne znam. Ti pođeš u poštu, daš pare. A, on ne zna šta. Nije fair, ti imaš bolicu koja plaća račune. Uraz, ja ne znam kao. Osjećam se odraslo već duže vreme, mislim, kao ono. Ja mislim da sam ja jako zrela za svoje godine. Šta želiš da kažeš Jeci iz budućnosti? Nadam se da si upisala faks koji si htjela. Tačka. Ne da ti Bog da nisi upisala to što si htjela, znači tu si se kunem ti se, znači ne bude li bilo to što sam htjela. Plakat ću. Nice. To je to. Kraj intervju. Oh. Aj, koliko ćeš puta šutnut kameru. Kraj intervju, jeca. Hvala ti puno.